Mi idemo kod naše vredne ekipe. Jovane, gde se nalaziš? Zdravo, Katarina, veliki pozdrav gospodine Mariću, vašim gostima i svim našim gledalcima. Mi smo se malo sklonili sa ulica i došli smo ovde u lepi plavi Zemun, tačnije pored Zemunskog šetališta, i došli smo da podelimo jednu lepu informaciju da je trenutno 13 stepeni, da nas čeka jedno jako lepo i sunčano vreme, tako da svim našim sugrađanima jedan mali savet vi želi da prenesemo, a to je da ukoliko će biti u mogućnosti iskoriste ovo lepo vreme, a takođe da isplaniraju neki lep dan, možda za odlazak u prirodu, čak i sutra, nas očekuje malo lepše vreme. A takođe želi bi da skrenemo pažnju na naše sugrađane, tačnije sinoć između 6 sati uveče i 9 sati uveče naši sugrađani su mogli da čuju nadletanja helikopterom. Kako kaže Ministarstvo odbrane Republike Srbije, u pitanju je bila jedna redovna vežba pilota, tako da u suštini ništa se bitnije i veće od toga nije dešavalo. Što se tiče uslova za vožnju, oni su stvarno jako dobri. Trenutno stanje u saobraćaju je tako da velikih gužvi nema, sve nekako ide po nekom lepom planu, a nadamo se da će tako i da ostane. Kada smo već kod saobraćaja, da iznesemo jednu informaciju za sve sugrađane koji koriste autobus broj 26, pogotovo početno stajalište na Dorćolu, tačnije broj 26 autobusa, zadnje stajalište je izmenjeno i bit će izmenjeno do kraja godine. Ono će sada biti kod sportskog rekreativnog centra Mile Gale Muškatirović, tako da tu se dešava jedna mala promjena. A takođe, kad smo već kod saobraćaja nekih važnijih vesti, želi bi da napomenemo da je ekipa hitne pomoći imala prošle noći ukupno 110 intervencija, od toga 5 na javnom mestu, i zabeležena je jedna manja saobraćajna nesreća u kojoj na sreću nema ozbiljnije povređenih. Tako da, još jedna, ako možemo da nazovemo, mirnija noć u gradu je za nama. U svakom slučaju, jedno lepo vreme je pred nama, mi ćemo se nešto malo kasnije javiti sa našom sledećom sagovornicom sa nekim drugim temama. Toliko od vaše ekipe za sada. Ostanite uz Happy televiziju jer slede najvažnije vesti sa našom koleginicom Anom Đukić.